Ako pođemo od konstatacije, gospodine Coviću, da su mladi najveći resurs jedne države, onda je potpuno jasno zbog čega se poslednjih godina velika pažnja posvećuje, ali nažalost još uvek nedovoljna. Tako da je juče održana jedna značajna konferencija u Beogradu u organizaciji vrlo važnih institucija koje se bave politikom mladih. Vi ste učestvovali u tom skupu, pa evo da čujemo koja je suština svega toga bila. Da, juče je u Beogradu u Sava centru održana jedna panel diskusija u organizaciji Stalne konferencije gradova i opština Nacionalne asocijacije Kancelarije za mlade ministarstva omladine i sporta, krovnih organizacija KOMS i NAPOR i bili su prisutni iz pokrajinskog sekretarijata za omladinu i sport. Svrha svega toga jeste bilo uspostavljanje jedne mreže, jedne online aplikacije koja će pomoći svim akterima omladinske politike u celoj zemlji da mogu lakše da komuniciraju, da razmenjuju informacije, da komentarišu teme koje su aktuelne za mlade i u principu osmišljavanje tog jednog servisa. Međutim, nije to bio uopšte jedini cilj. Po meni mnogo važnije od te aplikacije koja je nekog tehničkog karaktera, ne kažem da je loša, dobra ideja, ali su se po prvi put na zvanični način sastali ključni akteri omladinske politike. Radi se o tome da se sada navršava 10 godina od otvaranja prve kancelarije za mlade u Srbiji. Pre 10 godina je bilo samo 5 lokalnih samouprava svesno te potrebe. Da, 2007. se oformilo Ministarstvo omladine i sporta i ono je počelo da daje neku institucionalnu podršku omladinskoj politici na lokalnom nivou. Sada imamo za rezultat 10 godina kasnije 140 kancelarija za mlade širom Srbije koje predstavljaju zaista ozbiljan sistem koji bi mogao zajedno sa ostalim akterima da da doprinos u realizaciji omladinske politike. Mi smo formirali Nacionalnu asocijaciju kancelarija za mlade kako bi same kancelarije bile povezane, kako bi raznim svojim kolegama širom Srbije mogli da pomognemo pre svega u dostizanju određenih standarda, da delimo informacije sa njihovog izvora, da im damo programsku podršku, pravnu podršku, projektnu podršku i sve to po meni za sada funkcioniše kako treba. Umeđu vremenu KOMS i NAPOR kao krovne organizacije radi svoj posao i mi smo juče po prvi put se pogledali u oči i rekli jedni drugima da nismo konkurencija, da trebamo da radimo zajedno u istom smeru. Ministarstvo je kao neko ko je nadležan za to na državnom nivou dalo punu podršku svima nama i mislim da mi krećemo sa početne tačke u dobrom smeru. Sa druge strane, ja sam lično kao predstavnik Kancelarije za mlade sam tamo bio kao zamenik predsednika Nacionalne asocijacije morao da ukažem na veoma težak položaj omladinskih radnika. To što mi imamo 140 kancelarija za mlade, to jeste veoma dobar rezultat i te same kancelarije su na raznim mjestima dostigle dobre standarde i dobre rezultate. Međutim, postoje, kancelarija za mlade se i dalje traže. Mi pred nama imamo puno izazova i puno pitanja na koje zajedno sa državnim organima i lokalnim samoupravama a uz pravni okvir koji država daje, moramo da nađemo odgovore. Mnoga radna mesta koordinatora nisu sistematizovana, nisu popunjena, koordinatori imaju različite kapacitete, neke lokalne samouprave nisu svesne te uloge kancelarije za mlade, negde su budžeti neprepoznatljivi, negde uopšte nema. Civilni sektor u raznim sredinama jednostavno ne sarađuje. Ono na šta sam ja ukazivao jeste da ne može kancelarija za mlade samo da realizuje lokalni akcioni plan. Mi se moramo povezivati po oblastima delatnosti, mnogo veću ulogu moraju da preuzmu direktori škola, centara za socijalni rad, policija, domova zdravlja, bolnica i svih onih oblasti gde zapravo mladi egzistiraju. Razumem da koordinatori u širom Srbije treba da preuzmu ulogu da povezuju sve te aktere na lokalu, ali njima je potrebna podrška, pre svega administrativna podrška. Moramo u svim oblastima u životu staviti mlade u fokus da bi
pravili lokalne akcijne planove, moramo da zovemo mlade, da ih pitamo šta im treba. Mladima u ovoj zemlji, pre svega, mislim da treba dati šansu da budu na odgovornim mestima, da budu u komisijama gde se odlučuje o sredstvima, da im se pruži prilika da dokažu sebe u svojoj zemlji, a ne da mi razmišljamo o njima šta je njima potrebno. Oni, po meni, savršeno dobro znaju šta im je potrebno, samo treba neko da ih pita. I to su neke stvari na koje smo ukazivali i oko kojih smo se, čini mi se, složili i sad na tome zaista trebamo da nastavimo svoj rad. Da li to zapravo znači da treba da se izađe iz kabineta i da se bude na terenu, da se oslušne šta tamo mladi žele? Svakako. Svako iz svoje oblasti, iz svoje nadležnosti, ne treba više da pretpostavlja i da čita tuđe istraživanja, već svaka lokalna samouprava ima svoju specifičnost, te svoje specifičnosti treba da uskladi sa nacionalnom strategijom za mlade, a ona je toliko opšti dokument koji nam daje kroz svoje strateške ciljeve mogućnosti da iskažemo svoje specifičnosti na lokalnom nivou. I opet ponavljam, svaka institucija, da li to škola, bolnica, centar za socijalni rad, kancelarija za mlade ili neko drugi, mora da ima svoje relevantne podatke o potrebama i problemima mladih ljudi u Pirotu. A onda svi podaci na jednom mestu kako bi mogli da definišemo omladinsku politiku u jednom gradu. A onda svi gradovi zasebno u Beograd da možemo da definišemo nacionalnu politiku. Suština svega jeste da decentralizujemo tu omladinsku politiku. Moramo imati iste standarde i u Beogradu, i u Novom Sadu, i u Pirotu, i u Preševu. Nije važno da li neki grad ima više stotina hiljada stanovnika ili 20.000, ljudi su i u jednom gradu i u drugom gradu, standardi su standardi i mi moramo ići ka tome. Ja razumem da nismo svi isti, neko možda bolje radi svoj posao, neko malo lošije, ali minimum standarda mora da postoji i to je veliki izazov koji će stajati pred državom, lokalnim samoupravama, kancelarijama za mlade, udruženjima i svima onima koji žele da se predstave kao omladinski radnici. To je zapravo i rekao ministar Udovičić kada je govorio da ne treba da se osvrćemo sada šta smo sve uradili, već da pogledamo ono što je pred nama. Rezultati definitivno postoje. Poslednjih 10 godina ja mogu da nazovem i renesansom u omladinskoj politici. Jer mi smo, nakon dugo godina pauze, kada su se omladinski savjeti po Srbiji ugasili, nakon dugo godine pauze neko je rekao, čekajte ljudi, mi za početak nemamo ni ministarstva, pa se onda desio i pritisak same omladine na tadašnju vladu da oforme ministarstvo. Dečije bolesti, postojanje ministarstva smo već prebrodili. Znate, nekoliko vlada unazad, formirajući zakon o vladi, uvek je bila dilema da li će postojati ministarstvo sporta, da li neće. Više se to pitanje ne postavlja. Nešto iza nas ima, međutim, to je daleko od dovoljnog i ukoliko mislimo da pobede proslavljamo toliko dugo, mi ćemo zaboraviti u stvari šta je naš posao, a ja volim da kažem, imamo nekih 14-15 godina da generacije sadašnjih omladinskih radnika, odnosno dece sadašnjih omladinskih radnika budu živjeli u nekoj normalnoj zemlji koja ima približne standarde kao što je recimo neka razvijena evropska zemlja.